to, barem ja to sad pričam iz nekog mog ličnog ugla, meni je ova knjiga pomogla da nekako neke svoje nedoumice sredim, jer svi mi koji se bavimo nekim društvenim radom, društvom, ili smo angažovani politički, ali ne, da kažem, stranački, nego promatramo društvo i komentarišemo neke pojave u društvu, koje su političke prirode, imamo tu nedoumicu da li treba ući u politiku na taj način, stranački se angažovati i pokušati da se menjati sistem iz samog sistema, znači iznutra. A Čedina, knjiga meni upravo kaže da sam ja doneo dobru odluku u svom životu što to nisam uradio. Jer ja čitajući ovo što Čeda piše, ja kao da čitam negde o sebi. Znači, ja vidim jednog mladog čoveka, dobro, ja nisam sad više toliko mlad, ali sam imao ta razmišljenja i ranije, koji kao ima neku potrebu iz nekog čisto patriotskog razloga da nešto uradi dobro za Srbiju i naravno iz tog nekog studentskog angažmana i tih nekih protesta koji su po meni u tom trenutku možda i neki najbolji protesti koje smo mi imali ovde pre svega, zato što nisu imali podršku Zapada i zato što su pre svega bili nacionalno opredeljeni. Pa čak i ovi koji se danas odriču svega toga su nosili simbole srpskih zemalja na ušima i tako dalje. Tako da, vidimo, znači, tog mladog čoveka koji ulazi u politiku i ulazi u to blato i vidi da je to blato i na kraju kao normalna reakcija normalnog čoveka odlazi odatle i ključan mi je ovaj zaključak gde kaže, evo, ja sam posle svih tih godina ostao čovek koji živi od svog rada, koji nije promenio svoje stavove, koji dalje razmišlja o položaju svog naroda, što znači psihopata. Znači, mi sigurno jesmo neke vrste psihopata kada se držimo nekih svojih principa, što bi rekao drug Tito, nemojte se držati zakona ko pijan plota. Tako da, vrlo korisna knjiga i stvarno je preporučujem za čitanje, malo četvrti izreklamiram što ti krenuo malo da kudiš svoju knjigu, stvarno treba svako da je pročita. I, i ovaj...